Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jednačine u skupu prirodnih brojeva. Prvi zadatak pod A imamo x plus 372 da je jednako 1009. Šta je ovde nama nepoznato? Nama je nepoznat prvi sabirak. Kako dobijamo prvi sabirak? Prvi sabirak dobijamo tako što od zbira koji je 1009 oduzmemo poznati sabirak. Sad ako vam je lakše, vi možete da potpišete jedan ispod drugog 1009 minus 372 i te brojeve da oduzmemo. 9 minus 2 je 7, 0 minus 7 ne može pa pozajemljujemo, međutim ovde ni 0 minus 3 ne može pa pozajemljujemo, znači od ove jedinice, tako da će tu sada biti 0, ovde će biti 10, po te desetke ćemo također da pozajemimo, bit će 9 i ovde ćemo da pozajemimo ovo što smo pozemljivali i ova nula što je, bit će 10. Znači imamo 10 minus 7, to je 3, 9 minus 3 je 6 i dobijamo da je rezultat x jednako 637. Sada možemo i da uradimo proveru. Kako se radi provera? Pa umjesto x upisujemo to rešenje što smo dobili, dakle 637 plus 372, čemu će biti jednako? To možemo da potpišemo jedno ispod drugog, 7 plus 2 i sabiramo, 7 plus 2 je 9, 3 plus 7 je 10, 0 pišemo 1, pamtimo, 1 i 6 je 7 i 3 10, dakle stvarno dobijamo 1009, dakle po ovoj proveri se dobija da je ovo 1009. Ajmo da uradimo zadatak pod B. Što se tiče zadatka pod B, nepoznat nam je drugi sabirak, dobijamo tako što od zbira oduzmemo prvi sabirak, dakle to će biti 1750 minus 309. Možemo ovo da potpišemo sa strane i da oduzmemo 1750 minus 309, 0 minus 9 ne može, pa pozajemljamo od ove petice, sad ovde više nije petica nego je četvorka, ovde nije 0 nego je 10, 10 minus 9 je 1, 4 minus 0 je 4, 7 minus 3 je 4 i ovu jedinicu prepisujemo, dakle dobijemo da x jednako 1441. Ajmo sada da uradimo proveru, dakle imamo 309 plus umesto x ćemo pisati 1441 da vidimo šta se dobija. Možemo da ih saberemo ovako sa potpisivanjem, znači 309 plus 1441, 9 plus 1 je 10, 0 pišemo 1, pamtimo, 1 plus 0 plus 4 je 5, 3 plus 4 je 7 i ovu jedinicu prepišemo, dakle stvarno se dobija 1750. Što se tiče ovog sljedećeg zadatka pod C, nepoznat nam je umanjenik, njega dobijamo tako što saberemo razliku koja je 289 i umanjilac koji je 152, dakle x će biti jednako. Možemo da ih potpišemo ovako jedan ispod drugog, 289 i plus 152, 9 i 2 je 11, 1 pišemo 1, pamtimo, 1 i 8 je 9 i 5 je 14, 4 pišemo 1, pamtimo, 2 i 1 je 3, 1 je 4, dakle dobijamo da x je jednako 441. Ajmo da uradimo proveru, provera se radi tako što umjesto x u ovoj polaznoj našoj jednačini upišemo 441 da vidimo čemu je jednaka razlika 441 minus 152. 1 minus 2 ne može, pa ćemo pozemljivati. Ovde više neće biti četvorka nego trojka, a ovde će biti 11. 11 minus 2 je 9. Sad ne možemo da oduzmemo peticu od trojke, pa ćemo pozemljivati od ove četvorke, dakle sad više neće biti ovde 4 nego bit će 3, a ovde će biti 13, 13 minus 5 je 8 i ovde nam ostaje 3 minus 1, to je 2, dakle rezultat je 289. Ajmo sada da uradimo ovaj zadatak pod D. Pod D imamo zadatak da nam je nepoznat umanjilac. Umanjilac dobijamo tako što od umanjenika oduzmemo razliku. Dakle, to će biti 757 minus 324. Sad to oduzimamo, 7 minus 4 je 3, 5 minus 2 je 3, 7 minus 4 je 3. Dakle, dobijamo da x je jednako 433. Ajmo sada to da proverimo. Dakle, imat ćemo da nađemo kolika je razlika 757 minus 433.
3, 7 minus 3 je 4, 5 minus 3 je 2, 7 minus 4 je 3, dakle dobijamo da je razlika 757 minus 433 stvarno jednaka 324. Ajmo sada da uradimo drugi zadatak. U drugom zadatku pod A nepoznat je prvi činilac, njega dobijamo tako što proizvod koji je 1515 podelimo poznatim činilacom. Mi možemo to deljenje da izvršimo ovde sa strane, jedinicu ne možemo da podelimo sa 3, ali možemo 15 da podelimo sa 3, 15 podeljeno sa 3 je 5, 5 puta 3 je 15, oduzimamo 15, 15 to je 0, spuštamo jedinicu, 1 podeljeno sa 3 to može 0 puta, 0 puta 3 je 0, kad to oduzmemo razlika je 1, spustimo peticu, delimo sada 15 podeljeno sa 3 to može 5 puta, 5 puta 3 je 15, 15 minus 15 je 0. Dakle, dobili smo da je rezultat x jednako 505, ajmo da uradimo proveru, dakle provera je kad umjesto x-a ubacujemo naše ovo rešenje, dakle da vidimo čemu je jednako 505 puta 3, 3 puta 5 je 15, 5 pišemo 1, pamtimo, 0 puta 3 je 0 i ovaj 1 zapamćen, to je 1, i na kraju imamo 5 puta 3, 5 puta 3 je 15, dakle stvarno dobijamo 1515. Ajmo sada da uradimo zadatak pod B, imamo 16 puta x da je jednako 96, nepoznat je drugi činilac, njega dobijamo tako što proizvod koji je 96 podelimo poznatim činiocem koji je 16. Sad ovaj zadatak ćemo najlakše da uradimo tako što postavimo sebi pitanje koji je to broj kojim kada pomnožim 16 ću dobiti rezultat 96. Mi znamo da je na primjer 16 puta 1 16, 16 puta 2 32 i tako dalje, recimo 16 puta 4 će biti duplo više ovo od 32, to je 64. Ajmo da pogodimo, recimo da vrlo blizu se približavamo prvo 96, da vidimo čemu bi bilo jednako 16 puta 5. 6 puta 5 je 30, 0, pišemo 3, pamtimo, 5 puta 1 je 5 i ova 3 što smo pamtili 80, znači najvjerojatnije će biti to 16 puta 6, 6 puta 6 je 36, 6 pišem 1, pamtim, 6 puta 1 je 6 i ova, pardon, ovde smo 3 pamtili jer je 6 puta 6, 36, znači 6 puta 1 je 6 i ova 3 što smo pamtili to je 9. Dakle, dobijemo da je 16 puta 6 jednako 96, drugim rečima kada 96 podelim sa 16 dobijem rezultat 6, provera će biti da je 16 puta 6 jednako 96, to smo inače ovdje dobili. Sljedeći zadatak koji imamo ovdje je da je nepoznat deljenik. Deljenik dobijamo tako što pomnožimo delilac sa količnikom, dakle x će biti jednako 72 puta 11, 72 puta 11 je jednako, množimo 2 puta 1 je 2, 7 puta 1 je 7, pa množimo sad sa drugom jedinicom, 1 puta 2 je 2, ali pišemo za jedno mesto uvučeno i množimo 1 puta 7, to je 7. I sad samo ovo saberemo, dvojku prepišemo, 7 i 2, 9 i ovu sedmicu prepišemo, dakle x će biti jednako 792. Sad je potrebno da uradimo proveru ovog našeg rešenja tako što ćemo 792 da podelimo sa 11 da vidimo šta dobijamo. 792 podeljeno sa 11, 11 se u 79 sadrži 7 puta, 7 puta 11 će biti 77, 79 minus 77 to je 2, spuštamo ovu dvojku, 22 podeljeno sa 11 može 2 puta, 2 puta 11 to je 22, kada to oduzmemo dobijemo 0, dakle stvarno je ovaj količnik 72. I na kraju nam je ostalo da rešimo zadatak kad je nepoznat delilac, nepoznat delilac dobijamo kad deljenik podelimo sa količnikom, dakle potrebno je da podelimo 8192 sa 32, ajmo to negde da uradimo sa strane. U 81 32 ide 2 puta, 2 puta 2 je 4, 2 puta 3 je 6, dakle ovde dobili smo 64, 81 minus 64, 1 minus 7, to ne može, ovde pozajemljom, ovde će biti sedmica, ovde 11, 11 minus 4 je 7, 7 minus 6 je 1, znači dobijamo da je to
17, spuštamo devetku, koliko otprilike se puta 32 sadrži u 179. Aj, recimo, probamo 5 puta. 5 puta 2 je 10, 0 pišemo 1, pamtimo, 5 puta 3 je 15 i ovo je 16. Dakle, pogodili smo, sadrži se 5 puta, oduzimamo, 9 minus 0 je 9, 7 minus 6 je 1, 1 minus 1 je 0. I na kraju ovdje spuštamo dvojku, koliko puta se 32 sadrži u 192, ajde da probamo 6 puta. 6 puta 2 je 12, dvojku pišemo 1, pamtimo, 6 puta 3 je 18 i onaj 1 što smo pamtili je 19, dakle to je 192. I rezultat ovdje je da x je jednako 256. Mi sad možemo ovdje da uradimo provjeru tako što podelimo 1892 sa 256. Dakle, imamo 1192 podeljeno sa 256. 256 se tu sadrži recimo 3 puta. 3 puta 6 je 18, 8 pišemo 1, pamtimo. 3 puta 5 je 15, ovaj 1 što smo pamtili je 16, 6 pišemo 1, pamtimo. 3 puta 2 je 6, 1, 7. Dakle, dobili smo 768, pa to oduzimamo. 9 minus 8 je 1. 11 minus 6 je 5, dakle dobili smo 51, spuštamo dvojku, koliko puta se 256 sadrži u 512, sadrži se 2 puta, 2 puta 6 je 12, 2 pišemo 1, pamtimo, 2 puta 5 je 10 i onaj 1 što smo pamtili 11, 1 pišemo opet 1, pamtimo, 2 puta 2 je 4 i onaj 1 što smo pamtili to je 5, 512 minus 512 je 0, dakle stvarno je ovaj količnik jednak 32 i dobili smo tačno rešenje. To je to što se tiče ovog zadatka, provežbajte zadatke sličnog tipa, mi se vidimo u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.